Čokolade nikad dosta. Da li poznajete nekoga ko ne voli čokoladu? Ni ja. Danas ćemo praviti vrlo ukusne čokoladne kolače sa lešnicima. Otopite 140 g maslaca na pari u mikrotalasnoj ili na ringli, kako god vam je najlakše. Sipajte u posudu za miksiranje. Sada dodajemo 210 g šećera i miksamo da se šećer sjedini i rastopi sa maslacem. Mešajte ove dve namirnice nekih 2-3 minuta. Dodajemo 2 cela jaja i mešamo u mikseru par minuta. Sada dodajemo oko 12 do 15 g vanila ekstrakta. Vanila će dati lep šmek ovom kolaču. Mešajte ovu smesu bar minut, minut i po. Sada rastopite 120 g crne čokolade i sipajte u posudu za miksanje. Na redu je dodavanje brašna. Sipamo 100 g brašna, 25 g kakaoa i pola kašičice soli. Mešamo da se sve lepo sjedini pre dodavanja poslednjih namirnica. Preko toga dodajemo još 75 g pečenih i samlevenih lešnika koji će kolaču dodati još neodoljivog šmeka i ukusa. Kada je to sve lepo umešano, dodajemo još 175 g čokoladnih dugmića, ili kako se već zovu. Sada na kraju ovo sve lagano mešamo mikserom, a možemo i ručno kako bi čokoladni dugmići ostali celi. Vi odaberite način. Ovaj kolač je bez praška za pecivo ili nekih drugih dodataka. Smesu sipajte u pleh u koji ste prethodno stavili papir za pečenje. Ja koristim ovaj dimenzija nekih 20 x 30 cm, pa možete i vi nekih približnih dimenzija. Kolač stavljamo u rernu koja je zagrejana na 180 stepeni i pečemo ga nekih 30 minuta. Na kraju kolač ostavite u plehu nakon pečenja da se malo prohladi, pa ga nakon toga secite i servirajte. Nadam se da će vam se dopasti ovaj ukusni kolač od čokolade i lešnika i da će zaslužiti da dobije like od vas. Takođe ću vas zamoliti da zapratite kanal i da kliknete na zvonce kako biste uvek prvi dobili obaveštenje kada bude objavljen novi video recept. Hvala vam puno na podršci.